da se razonodiš, da ga ne, dijalekat je vrlo ozbiljna. Dobar dan. Hvala vi što čitate i slušate Postavi iznad ruda. Ja sam Milica i imam svaki zadovoljstvo da danas vratim našeg golemoga pesnika, pisca i dramskoga pisca iz Leskovac, Dejana Đorđevića. Za Đorđevića se ne znaju samo u Leskovac i u okolinu, nego i mnogo podaleko. Njegove pesme su ga proslavile svih po svetu. Đorđević je objavio 4 knjige s pesme, i to i Jesam i Nesam, Nepristajanje, Budim se da bi te voleja i Kraj i Beskraj. I ovi su mu prevedeni na engleski, ruski, bugarski, grčki, albanski, poljski, francuski, slovenački i makedonski jezik, a jedna pesma čak na 15 jezika. Pesma ne praća na konkursi, ali malo pa se neko nagradi. Urednik je u izdavačkoj kući Felix i u časopisu Stenja u Leskovac, selektor na takmičenju Ritam na dijalekat, živi raboti po profesori srpski jezik i književnosti u Grdeliću kod Leskovac. Sigurna sam da će vi uživate u ovaj rad. Pre nek počnem da vratim s našeg današnjeg gosta, sam da vi kažem da su gledanje ovu emisiju omogućili naši sponzori Amigos Catering iz Brestovac i naša kafanica iz Todorovce. Ako vi trebaju barski stolovi, paviljoni, inventar, osoblje, sve vrste posluženja, vikajte Amigos Catering. Oni dođu u Niš, Leskovac, Bojnik, Prokuplje, Merošinu, Gadžin Han, a zbog vas će dođe možda i malko podaleko. Ako hoće uživate u riblji specijaliteti na razni načini, sve vrste roštilj, ako vi treba prostor za vaše proslave na otvoreno ili zatvoreno, tu je naša kafanica iz Todorovce. Linkovi do njihove Instagram stranice će se naći pod ovaj video, a vi na vreme rezervišete svoj termin ili mesto za ručak ili večeru. Dejane, dobar dan. Dobar dan, Milice, i Bog ti pomogja. Prvo, da i ja vas pozdravim, puno da vi pozdravim. Iz Leskovac trenutno, inače sam iz Grdilicu, a u Grdilicu radim u jednu srednju školu i ovde u Leskovacu jednu osnovnu školu. Mnogo mi je drago i obradovali ste me kad sam čuo da postoji jedan takav kanal, ajde da ga reknemo, portal koji na naš govor, na naš materinski govor, materni jezik pušta u svet naše reči, naše misli i naša osjećanja. Dobro je da postoje i novine na naš jezik. Dobro je da postoje radio emisije na naš jezik. Televizija nekada se napravi i osnuje na naš jezik. Jer to je jedini način da se naš jezik neguje i da ga ne zaboravi. Ja sam ima jedno 10 godine kako opisujem na prizrensko-timočki dijalekat. Pre toga sam pisao i danas pisujem savremeni srpski. Pa me pituju kako to ide, ja kažem pa malko teško da se čovek da ide iz jedno u drugo, da se preobrća, da pisuje na prizrensko-timočki, na maternji, jeste na jezik na koji se pričalo i pričao moju kuću i na koji sam odrasija, koji sam slušaja u detinjstvo, pa da se pisuje na savremeni srpski jezik, a sreće ili nesreće, ja radim kao profesor na srpski jezik i književnost, pa moram časova koje časova koja, ali naravno trudim se da to izgleda kako treba da izgleda. Sad postoji onaj zamerka, to je da ne smo baš autentični, da baš ne to, može da se čuje to. Kad su neke manifestacije, kad se objavi neka pesma, evo sad ja tako puštim po neki real snimak, pa kažem, pa baš se tako u Leskovac ne orati, pa ne orati se ni u crnu travu baš tako kako se orati u Leskovac, pa se ne orati ni u Pečenjevac,
Kosto Rati u Leskovcu. Postoje te razlike, ti to dobro znaš, jer si iz moju struku, ali se mi trudimo na sve moguće načine da taj jezik održimo onako kako smo ga mi upamtili i kako mi možemo danas da ga plasiramo u svet. Naši stari su sigurno drugačije malo govorili, više sa te arhaične reči, te i stare i tako, a mi danas, moja generacija, ta neka srednja generacija, više u staru generaciju ide, pokušava da tu lepotu, to je naše, što je izvorno, što ne karakteriše i što ne odneguvalo, da sačuvamo i da se čujete. Ko što vi pravite ove emisije, a ja mislim da je to jedan mnogo dobar način da sačuvamo naš jezik i da ga ostavimo za generacije koje dolaze posle nas. Hvala Irene, hvala za podršku. To je mnogo znate, zato što smo stvarno među prvi koji rade nešto ovako. A što se tiče zamerke koje dobijete, koje se na nas dešava i mislim da je to normalno i da je dobro, zato što je dijalekat jezik, a jezik se živi i menja se svaki dan. I naši stari su i trpeli uticaj od recimo turski jezik, pa su imali poviše reči turski, danas imamo uticaj od neke druge jezici, tako da je sasvim normalno da imamo neke druge reči i da možda i jednu rečenicu ne upotrebimo uvek istu reč na isti način. Ja u najavu nisam rekla da vi imate još mnogo pesme koje čekao da bude objavene u poslednje knjige i gdje objavljujete na društvene mreže koje ste sami već rekli, i po razne novine i po časopisi. Ono što me zanima je koliko vi dopisujete, pošto vidim da skoro svaki dan nešto novo objavite i kude navodite postice za to popisovanje. Da vidiš kako, pisovanje je, kazuju, dar od Boga. Kad neki ima taj talenat, ima taj dar pa pisuje. Međutim, postoje ono što se uči kasnije. Znači, pisovanje bude i zanat. Jeste dar od Boga, ali ako čovek ne raboti na to, onda zapostavi se i, znači, malko i zanat. Sad, pisujem kako pisujem. Pisujem da ostavljam tragovi. To mi je izgleda nešto osnovno i prvo što imam u glavu. Da ostavim tragovi, ako je Bog da ja taj, onda taj dar treba da se iskoristi. I ja sam razumeo jedan tren da to treba da dem na ovaj svet, da puštim te reči, da puštim taj stih, da puštim te pesme, da izlegnu iz mene i da narod čita. Sad nekome se dopada, nekome se ne dopada. Ki bi možda to i bolje napravija. Tefteče postoji. Znači, tefteče je tu u torbičku i uvek se po nešto zabeleži. Ja imam jednu pesmu na savremeni srpski jezik, svojevremeno su go objavile Večernje novosti u Beogradu. A ona na savremeni srpski glasi: hajde da ubijemo pesnika iz provincije. Bila je na naslovnu stranu na onaj kulturni dodatak. To je jedna kratka pesma, ja mislim da će ni ona sad mnogo kaže od ovo što si me pitala. Taj pesnik, ja sad pokušavam da ga prepričam, pošto se ne sećam baš tija svi stihovi, taj pesnik ide u golem grad, ili dodi u golem grad i nosi sa sebe si torbičku, a u torbičku olovku i artil. Znači, torbička hoće nešto da zapiše, nešto zapisovanje. A naslov provokativno. Ajde da ubijemo, to je hajde da ubijemo pesnika iz provincije. Ali ne nosi samo to. On je u narodno delo, javi se ona koji slika, kako izgleda, i sa sebe si nosi materni jezik. A kuj mu je materni jezik?
Onaj što je govorio u kući, onaj što pričaju njegova majka, njegov tatko, baba, dede i tako dalje, tako dalje. Znači, tefteče uvek postoji pesnik, stalno nešto vidi, nešto čuje, zabeleži, osluškuje i ono što je mnogo bitno za pisanje, a to je da ume da se čuje. Mi svi nešto danas oratimo, pa umemo da ratimo, pa ne umemo da ratimo, pa ni zamerali. Ajde sad recimo u školu, možda sam i ja takve greške pravi, ali mislim da ne sam. Izbegavaja sam, jer sam nekako postaja svestan na toj da naš jezik i naš dijalekat jedino tako može da se održi. Da đaci ne stvorimo kompleksi. Kad đak napravi grešku na savremeni srpski jezik, a nastavnik pika, ne znaš da oratiš, sedi dole, evo ti jedinica, ti ne umeš da se izražavaš, kakvo je to iš, koje si to rekao i tako dalje. To je jedan sociološki problem. To dete, taj đak, koji je stekio taj kompleks još u školu, taj teško, ako je kompleks došao do izražaja, naravno, taj teško da se opravi sud. I taj kad otidne u Beograd, kad otidne, ne znam, u Valjevo, kad otidne u Mostar, taj će se uvek stidi i uvek će bude uplašen da li ću ga potrebiti. Da li je ovako ili ovako, da li je ovaj akcenat ili onaj akcenat. Ja mislim, to je neki moj savet, ovo i vi govorim iz iskustva, da i nastavnici treba da povedaju račun. I ne samo nastavnici, i ovi doma, i majka, i tatko. A kako? Na taj način što će upozoravati dete. Znači, u redu, ovo si rekao na dijalekt. To ne je na savremeni srpski jezik. Ali to što si rekao na dijalekat nikako ne je loše. Zašto ti ne umeš da oratiš? Zašto se ti loše izražavaš? Znači, rekao si ga na dijalekt, a na savremeni srpski kude treba da ga kazuješ, da li je to škola, da li je neka druga institucija i tako dalje, će ga kazuješ na na savremeni srpski jezik. Tako da bitno je da se sluša. Vrćem se na onoj, bitno je da se sluša, svi ni uče da pričamo, a niko izgleda i skoro ljudi ne sluša baš dobro. Ja, čini mi se, umem malo da slušam, pa da slušam i tije stariji, pa da slušam i prirodu, pa da oslušnem i oko mene što se dešava i to sve ulegne u toj tefteče i sve ulegne u pesmu i pesma nastane. Sad, ono što sam spomenuo još na početak zanatlija. Znači, pesnik ima taj dar od Boga, ali on i zanatlija. Tu su ponija ukrašići, što pesnik treba da gi znaja, koji je učenak, čitaja, naravno da mora da čita, i da se znaje, turi malko nije ukrašići na ono što je čuja, če on osetije i tako i dalje, ukrašići i tegu pesma i pušće gu u sve. U vaše pesme se možda nađu i slike, neke najobične slike iz svakodnevne života, verovatno su te slike koje vi gledate svakodnevno, kad ih posle zapinite. I taj današnji čovek ne mora da je nužno iz Leskovac ili iz okoline. Međutim, kad pišete na dijalekat, da li se tu možda sa tije stilovi na neki način odužujete na svoje rodno mesto i na svi tije ljudi koji su na neki način u vas i koji su zaslužni za to što ste videli na svoj Pa, da bome, Milice, ja kazujem tako i kad oratim sa ljudi, a orata je mnogo bitna. Imam jednu pesmu i orata, pa su posle pravili neku antologiju. Naš kolega Saša Stanković iz Vlasotnice izbirkuje tako tu antologiju narekja oratim da ne patim, po toj moju pesmu orata. Kad oratim tako sa ljudi i kad me pituju od kude, ko si ti to zapamtijao, kude tebe sve ovo što pišeš, ja vikam, imao sam jednu sreću, a ne, to je samo moja sreća, to je sam imao babu i dedu. Imao sam tije stari ljudi oko mene, koji su mnogo znali
I mnogo su uradili. I mnogo ubave stvari su uradili. Baba pogotovo. Ja sam takoj zapamtija kod dete, a pošto imam jednu pripremljenu zbirku na dijalekat priče iz Kazanicu, ona je u rukopisi, nadam se da će brzo da se štampa, i recenzija je napisana, Sofija Miloradović, ona je direktor na Institut za srpski jezik, dialektologije, napisala je recenziju, dopale se te priče, negde oko 30 priče su u tu zbirku, taj rukopis. Te priče iz Kazanicu u stvari prenosi sve ono što sam ja čuja, od babu, od dedu, od ovija tija, stari ljudi i tako je. Ovija naši sad koji nas slušaju, pretpostavljam da znaju Kazanice, znači tamo kude što je kazan, tamo kude što se plete preko zimu, recimo to je jedna prostorija koja se koristi kad su sedeljke, kad se svi poslovi završiju, a ovi jesenji, onda se kruni carevica, plete se, predese, a ovi muški su oko kazan i tu se pričaju razne priče. U moje selo, a i ne samo u moje selo, recimo, kad je reč od moju generaciju, i u druga sela bili su i sad ima, ali sad su opadanje neko, tija domovi kulture. Urušili se sad. Izgleda kao kultura da ni ne treba. Jer smo mnogo kulturni. Pored tija domovi kulture, na drugo mesto, a možda i na prvo su bile te i Kazanice. Kazanice, tu je moglo sve da se čuje. I svašta da se čuje. To su bile, evo ja danas da kajem, naše institucije u selu. Institucija, kulturna institucija Kazanica. A ne Kazanica samo koja ima onu i namenu da se peče rakija, nego Kazanicu u koju se priča, u koju se ljudi druže, pevaju se pesme, dogovaraju se ljubavni sastanci. Sve sam ja to i gledaja, i prisustuvaja, i doživeja. I onda sam nekako sve to i sad sabraja i u tej 30 priče ja mislim da ću ispričam nešto zanimljivo i nešto što će ostane za one generacije koje dode posle nas. One su tu i podeljene na onaj period pred Prvi svetski rat, pa na period posle Drugi svetski rat, pa ima tu neke humorističke priče, pa ima neke tu priče od neke običaje, od neke mađije koje su se pravile, koje se pravi i tako i dalje, koje su vezane za seljački život i tako. Mnogo tu ima i kažem, kad bude izašla iz štampu taj zbirka, ovi čitaoci, naši sad slušalci će možda je čitaju, pa će kažu utisak, će kažu dobro ili ne, dobro. Jedno čekamo da pročitamo ove te priče, nadam se da će se uskoro zbirka i pojaviti. A kad su pitanje pesme na dijalekat, mene su mi zanimljivo da je onaj postoje na jedan dvovit, a pa ozbiljan način zborite i za pravila na prizrasto-timorski dijalekat. Ne kažete vi tačno ovo su pravila ovo koje se stvori, ali kroz stijovi shvatamo kako i šta treba kada ćemo da zborimo na naš dijalekat. Pa bi ja voljela da ako možete da mi kažete jednu takvu pesmu. Ću kažem. Ali pre to nešto mi sad teknu na pamet, da kad je reč o dijalekat, kad je reč o naš materni jezik, rekao smo, od koji se pod znaci navoda sad neki put stidimo, neki put ne znamo kako koje da kažemo, neki put nam pa neki drugi naprave neki problem, izgrde nas i tako. Ja stvarno mogu da se zapalim na neki ljudi i na neke institucije, a to je da su moje pesme na dijalekat, na Prizrensko-Timočke objavljene, pa neću kažem skoro u svi srpski časopisi, ali u mnogi srpski časopisi. To je jedan dobar iskorak od onoje što smo bili i od onoje što je bila situacija kod nas. Te pesme mogli smo da nađemo ranije po neke naše lokalni časopisi.
naše stvaranje je objavljivalo tako po neku pesmu i tako dalje. Ali onda ja sam naišao na neki dobar prijem i prvi ko je objavio te pesme na prizrensko-timočki dijalekat iz jednu moju takođe ona treba da izlegne, ta zbirka pesma Takoj ti zapisano, bija je Nebojša Devetak u Vrbas, u časopis Trag. Pa je posle, recimo, Mirko Demić objavio nekoliko priče iz Kazanicu u Kragujevački koraci. Pa su onda u Letopis objavili. Pa književne novine su objavile jedan ciklus moje pesme na prizrensko-timočki Bajalice. Jedna od Bajalice ušla i u gramatiku za 8. razred osnovne škole, kako primer za prizrensko-timočki dijalekat. Tako da su mi oni mnogo pomogli da me u taj smislu ohrabre da naš dijalekat ne toliko skrajnut, nego da mi možemo mnogo to da kažemo na dijalekat i da ga ljudi prihvataju. Znači, nije problem ako neko piše na dijalekat da se to objavi u neki drugi grad, na neki drugi kraj, na našu zemlju i tako dalje i tako dalje. Pa pošto sad da mi ne uzmemo onu ulogu predavača, a to je umemo da se zabavimo, pa da mnogo držimo predavanje, nego naš dijalekat ima i neka svoja pravila, ali to je nekom možda drugom prilikom. I ja tu hoću malo sa taj pravila, za razliku od ovaj savremeni srpski, da malo uporedim i da naglasim neke stvari, pa recimo nekoliko stihova, pošto si me zamolila. Neka je, na silu se ništa ne rešava, samo živci mogu da ti stradav, džabe hoćeš kad ti Bog ne dava, svi planovi u vodu propada. Ili recimo iz moju jednu pesmu Piši kako zboriš. Turam tačke, oko pravopisništva, turam tačke i ostali znaci, po potrebu i kad ja osetim, sa akcenti neću se zamaram, na padeži hoću da se svetim i tako da je. Pa onda ona naša dva padeža ja se služim, za ostali ić ne brinem, nit mi trebav, nit gi učim i sovijaci pominem. Pa su se onda javili tu neki stručnjaci, pa ne su samo dva, ja kažem, pa dobro, ne su samo dva, imamo još jedan treći, ali od toga trećega zavise svi ovi ostali zavisni i tako i dalje. Ne je bitno. Znači, drago mi je to što je takoj postaja vidan naš dijalekat. I ne sad ja da ne ispadne pravimo emisiju od mene i mi oratimo, nego ima još mnogi ljudi koji pišu na dijalekat i još svi su oni nekako doprineli na taj način da se vidi. Sad neću da ih spominjem ponosob, ali doprineli su da se čuje za taj naš dijalekat i da se vidi da se na taj naš dijalekat, na taj naš materni jezik, ovako kako ja i ti izborimo, može da se kažu mnogo goleme stvari. Mnogo goleme stvari. Da ne krenem samo od toj da je Bora Stanković napisaja Koštanu, pa su oni monolozi na prizrensko-timočki dijalekat, pa je otišao u klasično delo i tako dalje, pa Sremac i to da gi ne spominjem. Znači, mogu da se kažu mnogo goleme stvari na naš dijalekat. A kad smo već došli do dea, ja bih voljela da mi nešto više kažete i za manifestaciju u ritam na dijalekat, i ste selektornu manifestaciju i pred neki dan je bila i dodelana nagrade za ovu godinu. Pa šta je to i ritam na dijalekat? To je manifestacija koja je po 6. put TV održana. Ja sam 5 godine ja selektor na tu manifestaciju i rekao, aj malo da odmorim, pa i vi od mene da odmorite, pa dobro je kad se naprave te i promene. Pa ove godine bila jedna naša koleginica sa Institut za srpski jezik.
I ona je pravila tu selekciju, to je, znači pesnici konkurišu, pošalju te pesme, a selektor napravi taj izbor od 10 do 15 pesme i te pesme se posle prikazuju na publiku, znači pesnici gi kazuju, a žiri ocenjuje ko je najbolji. I ove godine najbolje je bila, pošto je to i konkurs za pesme na dijalekat, ali ne samo na prizrensko-timočki dijalekat, nego na sve dijalekti, na svi dijalekti u Srbiju. I ove godine Tomino, pesnikinja iz Vojvodine, osvojila tu nagradu, tu prvu nagradu, Draganovo pero. A zašto Draganovo pero? Zato što je Dragan Radović, počinuši Dragan Radović, bio je jedan od osnivača ili pokretača na tu temu dijalekat i dijalekatska književnost. Ja sam mu pomagao po toj. Znači, ja sam uključen, što vikaju, od oni prvi koraci. Bilo je nekoliko konferencija održane u Leskovački kulturni centar. Dovodili su ljudi sa sve strane, mnogi profesori, akademici. Posle smo, mislim da je poslednji bija i međunarodni skup, imali smo iz Hrvatsku, iz Makedoniju i tako, iz Bosnu, i to je bilo stvarno mnogo ozbiljno. Dragan je to ozbiljno radeo, mi koji smo bili tu pored njega, i kad je nestaja Dragan Radović, kad je preminuo, onda su iz Leskovački kulturni centar rešili da nastave sa svoju manifestaciju, ali da udade ime u ritmu dijalekta i da ona izgleda tako kako izgleda. Da se raspiše konkurs, ljudi konkurišu, ima tu i pobednik, on dobija Draganovo pero, ima još jedan pobednik, to je onaj od publiku, koga publika proglasi za najboljega i tako dalje. Bilo je tu i prvo zamerke prve godine, tako je, dobijali smo neki komentari, pa kakvo je ovo, pa ovo li je prizrensko, i ljudi izgleda u početak ne su mogli da, ili ne su ni shvatili da se ne radi samo od naš dijalekat, nego se radi se od drugi dijalekti i da mogu i drugi ljudi da nastupaju. Pa je bilo, pa kako moja pesma ne ušla u taj uži sad, tako je. Ima jedna nesreća kod nas, ali ne to je samo kad pisujemo na dijalektu, nego uopšte kad pisujemo, jer svi koji pisujemo mislimo da je najbolje ono što smo mi napisali. Takav je život. I kad mi neki kaže ili kad dođemo u toj situaciju da ne je najbolje, neki drugi, treći, četvrti, peti misli da ne je najbolje, a ne daj Bože još i kad ni dokaže da to ne je najbolje, onda i to neće da razumemo i da shvatimo, nego kad je reč o dijalekat, onda mislimo sve što možda kažemo, sve što ni padne na to je možda bude pesma. Pa ne može sve bude pesma. Sve ne može da bude pesma, ne samo na dijalekt, ni na savremeni srpski jezik, uopšte na jezik, sve ne može da bude pesma. I tako je, bili su neki mali problemčići, ali dobro. Našli smo se, što bi rekli, i tako je, nastavlja se ova manifestacija. Ja mislim da će ona da se nastavi, da se održava i da je to i dobro i da mnogo znači i za Leskovac, znači i za prizrensko-timočki dijalekat i nije jedina. Ima još neke manifestacije koje su na dijalekat i koje dodeljuju neke nagrade i za koje se čuje, a kad se čuje onda se ljudi zainteresuju. Recimo ove godine i prošle godine propratili su mi mediji. Radio 202 je pravila jednu posebnu emisiju tu je Vesićka koja vodi jednu emisiju Što reče i onda je ona propratila cel taj festival, pravila je kažem tu emisiju vezano za festival. Mi smo govorila je urednica iz Leskovački kulturni centar i tako dalje. Kad rekli smo već da je naš dijalekat izložen na razne uticaje
bugarske strane, posebno na njega uticaju dva jugoslovenska jezika, makedonski i bugarski jezik. Međutim, naš dijalekt, iako po svoje osobine mnogo različite od preostala tri srpska dijalekta, ipak uspeva da odoli na svi tije uticaji i ponosno stoji kao deo na srpski jezik. Pojavi se možda reč ili je osobina na naš dijalekt koji se meni dobro sviđa. I zašto? Pa mi smo imali tu i sreću ili nesreću da se jezici mešali, to što si i rekao. Pa smo potpadali pod uticaj na bugarski, na makedonski, ili obratno, da bugarski potpadaje pod uticaj na naš jezik, ili makedonski takoj. Pa javljaju se takoj poneki kad ja objavim po neku pesmu ili kad kazujem neki stihovi iz Bugarsku pa iz Makedonije, ovoj se isto kude nas takoj priča i isto je to, pa ovo je bugarski, pa ovo je makedonski, tako, ali ja naravno ne ulazim u rasprave, jer to može da odvede, što bi rekli, predaleko, a jesu slovenski jezici i sigurno da su imali uticaje jedan na drugi. Taj naš prizrensko-timočki dijalekat u Prizren drugačije, pošto sam rekao, Timok drugačije, prizrenski govori, pa pčinski govor, pa južnomoravski govori i tako dalje i tako dalje. Tu se naučnici bave sastoje, a mi ponešto znamo. Pa nekako mene mi je, zato što je naš, a i zato što ga mi oratimo, taj naš dijalekat blag. Kad kažem blag, sad mislim koje mi se mene sve tu dopadaju, koje su te osobine što ga čine takoj blagu. Recimo ovaj ekspiratorni akcenat, to je ovaj što turaš na bilo koji slog. Nema tu neka pravila za razliku od ovih savremeni srpski akcenti, a on nekako čini da tu budu simpatične reči, da se čuje taj zvuk, taj kvalitet, njegov kvantitet. Ne. Ovaj poluglas koji smo zadržali, san, dan i tako je, pa onoj z, recimo, koje mi imamo u naš dijalekat, a nema ga u savremeni srpski jezik. I tako je. Mnogi stvari, u stvari, volim ga cel jezik volim. Znači, volim mu sve osobine, volim mu sva pravila, razmišljam na njega, jes da pisujem i nesavremeni srpski jezik, ali njega nekako ga bolje osjećam. Sigurno da ja sam pokušao jednu priliku i da pravim jedan eksperiment, da jednu moju pesmu, to je iz jedan ciklus Ja volim Mariju, koja je napisana na savremeni srpski jezik, da prevedem na prizrensko-timočki, ili koja je na prizrensko-timočki napisana da prevedem na... Dobro, ja sam mogla da ga prepevam i to bi izgledalo, ali sam te ja onako bukvalno da vide čitaoci kako to izgleda kad ja taj osjećanje moja, te emocije izrazim na prizrensko-timočki, pa da vide kako bi to bukvalno značilo na savremeni srpski jezik. I sigurno da je ovamo mnogo lepše zvuči, mnogo više kazuje i tako da. To je Aber na Mariju. Aber, šaljem u Aber. Da ga volim, ne mogu bez nju i tako da. Znači, sve osobine na naš dijalekat volim. Te neke sam spomenuo, ima ih mnogo, on si ima, naš dijalekat si ima i svoju gramatiku. Mnogo je od njega pisaja profesor Bogdanović. Ja sam ga i upoznaja, tako da jedan divan čovek, jedan veliki stručnjak. Sad samo njega spominjem. Mnogi ljudi koji su Brana Mitrović da ne napravio taj leskovački rečnik, mnoge reči bi se izgubile, tako i dalje i tako i dalje. Ima sad još ljudi koji se sastoj bave. Skoro je bila promocija na ovaj pastirski rečnik, pastirskog govora. Rečnik pastirskog govora, kod pastiri, mnogo se reči izgubile. Gost je bila Sofija Miloradović i predstavili su taj rečnik profesora Bogdanovića i
Mnoge reči se izgubile, mnoge reči koje smo tamo čuli nema ih, jer gi retko spominju ljudi. Tako da ništa to ne je čudno, ali daj mi da zadržimo ono što može da zadržimo i da prenosimo nove generacije koje doode, pa da si oni ko mi na naš način uživaju u bavinju na ovaj naš jezik i na ovaj naš akcenat i na ovaj naš poluglas i tako dalje i tako dalje. To je recimo da postoje razlike, one će uvek postoje. To je da se drugačije govori u Crnu Travu, pa drugačije u Leskovac. U Crnu Travu, kude ovija, mi gi vikamo Šopci gore, oko Crnu Travu, ili od Predejane gore, Crveni breg i tako dalje, tu se ne izvršilo onoj prelaz L-O. Tu možda čuješ radil i šal po šal, kude nas ga to više nema. Izgubilo se. Ne ga imalo ni možda pre 100 godina, ajde sad da tvrdim, ali znači razlike, sve te razlike ništa ne čine da mi negujemo ovaj naš govor i da ga ostavimo na generacije koje će ne naslediti. Dakle, po ovo što zborite i ono što naš portal radi, rekli bi se da se na dijalekat može izbori za mnoge savremene teme i da ne bi trebalo da ga odbacujemo u svakodnevnu upotrebu. Mislim da smo dosta toga rekli i hvala vam na ovaj razgovor. Nadam se da će još nekad ponovo da se sastanemo i da zborimo i na neke druge teme, možda kad bude objavljena vaša zbirka sa priča na dijalekat, to bi bilo isto zanimljivo. Hvala vi na vas što ste slušali ovaj razgovor, da pratite naš kanal i uskoro stižete novi teme. I dobro, hvala vam na vas, isto što ste me pozvali, što ste se setili da me vikate, da poratimo malko, a još jedno bi samo teo da spomenem. Ponovo apelujem na ovo da ima što više ovakve emisije, da napravimo i novine u neko buduće vreme na Prizrensko-timočki dijalekat, televiziju da snujemo na Prizrensko-timočki dijalekat i da budu što češće te emisije, da mi koliko će budemo autentični, to je pitanje o kojoj smo već poratili, ali da se trudimo da zadržimo to što imamo, to je naše blago, jer neki put i Tija i naravno na vas želim da imate ubavi i sagovornici, dobri sagovornici koji će kazuju na koje pravo, ko što se kazuje, jer neki put med mogu da napravi i nesreću od jezika. Sad će vi kažete kako nesreću. Recimo ove serije koje smo imali sa Spavića, svaka čast njemu, taman posla. I ja sad neću da ulazim u njegovu filmsku umetnost i tako dalje, ali recimo tu su ljudi mogli sa strane da čuju malo i nakaradni dijalekat naš, koji se baš i ne priča kude nas. Sa one provale od strane na glumci i tako dalje i tako dalje. Pa sam recimo jedna prilika kad a ne ilazim na takve prilike, pošto pisujem i na savremeni srpski, pisujem i na dijalekat i kad pisujem na dijalekat između stalo, pa dobro, ovo što pisuješ, pa ne, to je dijalekat. Dijalekat je nešto da se nasmeješ, da se razonodiš, ne, dijalekat je vrlo ozbiljna stvar. Znači, sa te emisije neke, ne dobre, da tako kažem, ne valjale, po znaci navoda, možda pravimo i nesreću na naš dijalekat. Pa ljudi razumeju ovi sa strane, samo da, te Leskovčani se samo zajebavaju. Na njihov jezik kad nešto kazuju, na njihov materni, mi možemo samo da se nasmejemo. Ne, može se i zamisliti, to je duboko da se zamislite i da se razmislite. To je naš jezik. To je naš Prizrensko-timočki dijalekt. Da.
Zato smo mi i osnovali naš portal na koji svakodnevno objavljujemo sve vesti na prizrensko-timočki dijalekat, gde se može čita i za ekonomiju, i za biznis, i za društvo, i za kulturu, da se pročita i nešto zanimljivo iz historiografiju. Imamo i teme iz sveta, iz aktualne teme iz Srbiju i tako dalje. I cilj je baš taj što ste i rekli, da se skine taj stigma i da se shvati da prizrensko-timočki dijalekat ne je za šebu i da ljudi koji izbore na taj dijalekat su isto vredni i bilo koji izbore na neki drugi dijalekat i ono savremeni srpski. Tako je, baš tako. Eto, hvala još jednom. Hvala i na vas. Hvala i na vas.